Drugari su, kao i svakog četvrtka sinoć, gledali i komentarisali snimke, a kada im je pušten klip sa žurke na kojem Stanija i David igraju, nastao je potpuni haos. To je standardno, ja kada popijem, volim da igram. Igrao sam, nema nikakvog flertovanja između nas. Ona je igrala sama, Karađorđe je stajao tu, bio je i lepi Mića. Ja sam samo igrao ili sedeo za šankom, zabavljao se i sprdao, rekao je David. A onda je ustala Stanija, koja je na sve načine pokušala da se opravda, međutim, većina za drugara ju nije verovala. Ja sam to veče pila, bilo mi je mnogo lepo. To veče, svakako da su Lazar i David bili najzastupljeniji na žurki. Super sam se provela, igrala sam sa devojkama. U jednom momentu su pokazivali kameni njih dvojica, pa sam mislila da su me zvali, a zvali su lepog Miću. Mislim da se preteruje sa ovom pričom, rekla je Stanija, a onda se ubacila i Ljuba Pantović. Bila sam tu i koliko sam čula u klipu, jasno se čuje da su zvali lepog Miću, a ne nju. Ona je posle toga nastavila da se približava i usmerava ka njemu. Nije ovde niko blesav, tako da ne znam čemu opravdanje u tome da je popila. Ovo je moje mišljenje, jako sam dobro videla i sada mogu da komentarišem to što sam videla, izjavila je Ljuba. Lepi Mića je stao na stranu Dobrovićeve, međutim, onda je ustala Zorica Marković i ušla u sukob sa njim, jer Staniji se zapravo, kako ona kaže, dopada David. Opet šilješ k, prvo u pubu, sad na Staniju, otkad je Aleksandra otišla, ti baš voliš da šilješ. Ja sam samo dobacila malo pre da si mogao da baciš šolju i da nekome razbiješ glavu, ja tu ništa nisam ružno rekla, niti te uvredila, a ti si meni na to rekao da šiljem onu stvar. Nemoj da se pravite ludi, Stanija, buljila si u njega sve vreme, pitala sam mnoge ljude da nisam ja budala, lepi Mića rekao da on to zna odavno. Nije bez veze Vladimir Htomović rekao Višnji ono da poruči tebi, izjavila je Zorica. Ja nju ne gledam tim očima, ni za šta na svetu ne bih izgubio Anu. Igrao sam sa svima, to što je ona shvatila tako, ja ne mogu da utičem na to, niti imam zadnju nameru, rekao je David.